sam celu večnost, popio sam silnu tečnost, čekajući sedam dana, ovo jutro znaj. Sinoć kad je pala najt, opet sanjam braću raj, rekoše mi sklanjaj šator, sutra vodiš ventilator. Mnogi njube mi smo prošli, skakav se mu hladog došli, breši pela diskokofa, nikada bez novog štofa. Rockeri su malko čudni, nekad čezni, nekad rudni, te zna im je svaka sopa, za njih je i groba stopa. Demo. Top lista demo snimaka u ventilatoru 202. U trenutku kada je ova lista demosa bila aktuelna, od 2000. godine delilo nas je još tačno 6250 dana, odnosno 853 ventilatora. Pa onda načinimo još jedan korak bliže 21. veku. I to u vrlo probranom društvu koje čine Chino happy, I know happy. Why ask me? Chino no. Eiffel na kraju, Beograd, Mahatma, Atlantski poremećaj, Zadar, ništa se ne događa. Tada ima Rijeka, poželim, belo belo, Beograd, ružičasta bluza. Ušao sam tiho. Zatim prvi put jedna grupa sa dve pesme, to je Aja Sofija iz Beograda. Poslednji mangup sa Dorčela, i uvek si tu. I dve pesme sa jednom aluzijom na Andaluziju. Amerika snova, Andaluzija i Vanilla Pakt, Andaluzija. Između njih, vatrostalno staklo iz Mladenovca. Ovi dana nije smela. Konačno, Gustav i njegovi dobri duhovi iz Pule i upotreba majmuna. Time je spisak prozvanih za drugu demo ploču privremeno zaključen. Uživajte u divnom svetu zvukova koji su sami sagradili. Idemo redom. Na prvoj cigli piše demo broj 10. Tu tu tu.